Evo sad je ta akcija i zvanično praktično počela posle dužih priprema. Pored sredstava iz budžeta i sredstava iz budžeta vodovoda, obezbedili smo i značajan novac iz KFE programa. Ove godine će, dakle, vrlo brzo u narednih 3 meseca, 3 km azbestnih cevi da se promeni u našem gradu. Cilj nam je još 7 km, znači ukupno 10 km azbestnih cevi će se promeniti. Postavlja se nova savremena oprema. Pre svega je to značajno zbog zdravstva našeg stanovništa, dakle iz potpuno novih bezbednostnih cevi će piti vodu. Sa druge strane, značajno je naravno i za naš vodovod, jer smo napravili spisak ulica gde imamo najčešće kvarove, gde imamo najveće gubitke, tako da ćemo i gubitke smanjiti, kvarove otkloniti. Dakle, jedna velika akcija sa više aspekta dobra.